Да. Лечи покорена. Водио си. Луче. Водио си живот. Бурай. Па остао. Nekulturaj. Bravo, nekulturaj. Čma pet? Vuče. Vuče pokoljena. Šta će reći? Pokoljena. Vodio si. Nekulturaj. Pa ostao. Nekulturaj si. Ajde, vuče. Da ću čekaj. Sad ću čekaj, ajde. Vuče. Čekaj, da ću. Ajde, ajde. Vuče. Uče, uče, pokojena. Šta će reći? Pokojena. Da će, da će, pokojena. Na čače, si. Čače, lječi pokojena. Čače, vodio si. Ti još u. Uče, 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 bubo. Pokojena. Vodio si. Lječi buraj. Pa ostao. Na katulja. Budo. Budo. Dać, čeć, dive dan. Hoćemo pjeva dive dan. Hajde, danas. Hajde. Neće, uće, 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 uće. Kako je na... Bubo Lenja. Šta će reći pokojena? Vodio si. Lječi buraj, lječi. Pa ostao. Na katuljaj. Na katuljaj. Nas nam je. Pjevaj. Divan. Ajde pjevaj. Da će, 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 da će, da, da će, da će, da će, i će, će, da pija, da. Da nam dugo. Lići, lići. To ti žele. Lići, lići, lići. Živjela. No. I će ća da bio dao. Bravo. Žena. Čić, mama oje bebu. Mamina si. Tuća ima daćo. Zlato, najviše na. Čić, mama oje bebu. Bravo.